Dakle, ovako. Da li znaš šta je najlepše na svetu? Nazivi knjige koju potpisuje Martina Malešev. Rekla sam s početka da je to jedna hrabra dama koja je nedavno proglašena najženom u Srbiji. Bile su to godine pustinje iz koje nisam znala da izađem. Bila sam izgubljena. Kako svet može i dalje da se vrti ako je za mene stao? Imam rak? Ne. Imala sam rak. I samo 15 godina. Prvo nisam mogla to da prihvatim, bilo mi je neobično, bilo mi je nestvarno da se meni to dešava. A zatim kako je to teklo, kako sam prihvatila da moram da idem na te hemoterapije, postala sam besna na sve to, ljuta što se to baš meni dešava i jer sam nemoćna da to promenim. Bolest sam gledala kao na neki način kaznu. Svi slože neku grimasu zgroženosti i sažaljenja kad kažem imam rak. A mi bez oslunca padamo. Bez zvezde vodilje izgubljeni smo. Najviše mi je značila podrška vršnjaka, porodice, čak i profesora u školi. Da li ja ovo sanjam? Bože, daj mi snage. Gde je moj život od pre 2 dana? Želim da bežim, hoću moj život nazad. Taj strah je još uvijek prisutan kada idem na kontrole, kada iščekujem taj rezultat sa magnetne rezonance, pošto uvijek postoji ta šansa da se rak povrati. Ako možeš verovati, sve je moguće onome koji veruje. Da, lečila sam se alternativnom medicinom uporedo sa hemoterapijama i kasnije kada sam puštena iz bolnice. Pa raznim čajevima, biljnim lekovima, makrobiotičkom hranom, čak i molitvom. Ne, život nije bajka. On je bolji od nje. Samo patnje otkrivaju istinsko značenje života i te malene stvari. Kada pomislite da ćete da umrete i da, ne znam, još uvijek niste proživjeli sve što je trebalo, sve što mnogi jesu, tek onda shvatite koliko je život zaista vredan. Više se radujem nekim sitnicama nego nekim drugi ljudi. To sam primijetila. Da. Više mi znači. Ja sasvim sigurno znam šta je najlepše na svetu. Biti živ. Rak je samo dijagnoza, a ne presuda. Poruka za obolele od raka jeste naravno da ne odustaju. Srećan kada postoji. Uporna, hrabra, jaka. Sa 15 godina si počela da pišeš ovu knjigu, sa 18 godina je objavila. Da. I proglašena si izborom žena, najboljom ženom godine. Je li tako? Tako u Srbiji. Je. I sad kakav je to osjećaj? Kakav je osjećaj biti ne žena? Osjećaj je isti kao i obična žena. S obzirom da sam se ja sada vratila u svakodnevne obaveze, spremajući poslednji ispit iz književnosti, ali ono što kada prođe ponovo, kada prođe i ovaj ispit i kad prođu i te svakodnevne Da mi ove knjižice ti priče, samo ti priče. Svakodnevne obaveze, mislim da će mi uvek ostati na kraju to osjećanje da sam ipak tom dodelom dobila priznanje za sve što sam do sada radila i za tu moju borbu. A kaži mi sad kad tako pričaš o toj borbi, koju ti sad poruku možeš da daš javnosti i ovoj deci koje su iza nas, na primjer, i Tijani? Da, Tijani. Pa pre svega Tijanim roditeljima da podrška jeste bitna i mislim da je dobijate i apelujem na sve ljude da je bude još više. A što se tiče Tijaninih roditelja, želim da im poručim da je stvarno sve moguće. Znači, iako deluje, iako se nema dovoljno novca, iako se nema dovoljno vremena i mogućnosti, ipak nešto može da se desi u trenutku da se promeni i da Tijana ozdravi. A Tijana bit će sve u redu. Ide najbolje. Ti si donela knjige u studio i ja ću te zamoliti, ostaćeš sa nama do kraja, poslušat ćeš celu emisiju do kraja, onda se sama opredeli kome želiš ovdje da ih pokloniš. Ili može tako? Može. To je možda Može, pošto nisam donela knjige za sve, tako da... Dobro. Naći ćemo mi tvoje knjige. Hvala ti puno što si tako uporna i što si nam dala i ti jednu dobru lekciju životnu, da su male stvari vredne, vrlo vredne i da ne moramo da hrlimo nečem velikom da bi bili srećni. To je lepa poruka. I dođi nam ponovo. Može? Može. Sa nekom novom knjigom.